pozdrav svima ljudi, ovo je naš intro za moj kanal. Subscribeujte, lajkujte i šerujte naše videa. Vidimo se u klipu. Ćao. I pozdrav svima ljudi. Evo nas u četvrtoj epizodi Minecraft preživljavanja. Samo da ukinem. Tako. Idemo nazad tamo gdje se stoji. Ja sam malo ovdje poređao zemlje za baštu. I sam kupio malo sica. Sad dajmo da završimo ovu baštu. Šta mi je ovoliko gdje? Ajmo ovdje ćemo časku. Malo tako. Onaj metal sam ispekao i izvidite što se automatski prekinula epizoda. Znate valjda zašto? Znate svi vrlo dobro, zato što snimam sa bandikama. I mogu da snimam samo 10 minuta, pa ću da ja produžim da imam ovdje ajmo da napravimo jednu motiku. Motika se radi ovako, to ćemo umjesto zemlje. Inače bit će i Skip PvP na Joyful TV serveru, link će biti u deskripciji. Nadam se da se svi pišite u komentarima ako to želite, a i bit će FIFA World. Imam sponzora, naš sam, pa i malo gledat ću da skinem lag. Morat ću da prekinem, pa vidimo se dok ja ovo radim. Evo mi ponovno malo manje laguje sada. Evo pa to sam uradio, dobro. Imamo već 8 levela, to će nam trebati leveli. Ja sam se kupio još jedan stek drveta, evo da se uverite da ne kažete da uzimam iz kreativa, sad da vidim gdje mi je sekira, eto, istrošio se dosta, vidite to koliko je tu počisteno, znate kako je bilo, da ne kažete, i evo da vidite da ne uzimam iz kreativa, gledajte. Gama je mod je 1. Nemamo dozvolu da koristimo tu komandu. Inače bit će i multiplayer na serveru. Ja ću napraviti specijalno za multiplayer. Igrat ću sa drugarima. I snimat ću što ovako je, brate mijevi. Ovdje nema ništa, ovdje kao da je pukao neki creeper. Sad, evo onu pećinu da istražim, ne bi bilo loše. Vidio sam jednu pećinu, tako da im da je proverim. Vidite, imam 34 metala, ne znam da li da se oblačim odmah ili da stavim to za kasnije. Još to ga braćo mojem ja. Ja ću vam preporučiti jedan kanal, dečko je Strava snima, to je Bloodmaster. On ima 36 subscribera, 1000 subscribera. Stvarno je dečko Strava, a i King of Files Marko i on je Strava.
a i The Serbian Enderman. Znači, ajmo da se kupimo ovaj metal pa se vidimo. Ipak nećemo da idemo dole, vidite kako je. Ima dole čudošte još, a mi nismo opremljeni. Tako da još uvijek nećemo da idemo dole, samo ćemo da se popnemo ovdje. Pa, ne znam šta još da kažem u vezi kanala. A možemo peći da istražimo. Sve nisam poneo baklje nisam nešto bogat sa bakljama i poslužit će. Nema ništa. A ovaj uvijek da se kupimo, neće da škodi. Inače, bit će i standard deep, ja mislim. Ne znam, još uvijek ne znam za GTA 5. Daj da kupim kompjuter i da idem nosim dole na popravke da nadograđujem kompjuter. Ne znam šta vi kažete, pišite u komentarima, kao i uvijek. Pa vidimo se dok ja izađem iz ove peći. Evo da se kupim ovaj i primetio sam da kad ne snimam mnogo mi više laga nego kad snimam. Tako odlučio sam časkom da snimam, ajde i to. Ajmo da se kupimo. Imamo 10. smo level, još malo. Brzo idemo sa ovim levelima. Nadam se da nije pao mrak. Evo ga, pada izgleda, jeste. Nije. Ipak je da. Samo ja sam smanjio čankove na 2. Znate već zbog čega, dok ne skinem off define, sve će da bude na 2. Ali rekao sam da ću za ovu epizodu i nisam, zaboravio sam. Zato što 3 epizode će biti ovog danas. Mislim 23.5.2015. 3 epizode, sutra će biti još 3, naravno. Što možemo sad, dajmo da cepamo drvo. Sad će da padne mrak, ajde cepamo drvo dok ne padne mraka. Ja mislim da je pao, da je moguće kiša. U 4. epizodi kiša. Nadam se da će da prestane, jeste. Prestaće to. Ne znam da li se kupljamo u Brezoviju ili samo ovaj hrastovinu. Možemo oboje, ali odlučio sam da se obučemo. Pa ćemo da se obučemo, samo to skojim. Ajde tako. Zabrali smo ovaj metod da stavim se peče. To. Tako i to je jedno, to je jedno, to je jedno. Da, sam napravio 2. Ode mi metal. Još malo metala je ostao. Što se sad zeznu. Kuku. Čajs. Nadoknadit ćemo to mi. Ajmo od ovog da napravimo jedan kram. Tamo će to da posluži, i to bi bilo to za današnju epizodu. Dosta smo uradili u ovoj epizodi, obukli smo se, tako da vidimo se u naravnoj epizodi. Inače, 5. će biti sa Optifiner i nekom teksturom, tako da sutra će još 2 epizode da izađu, 3 mislim, ovo i još 2, tako da vidimo se u sljedećem klipu.
Ćao!